I veliki pozdrav svima ljudi, Luksi ovdje, dobrodošli u moj novi video. Kako ste mi danas? Ja sam totalno super. Kako vam je bio danas dan u školi? Meni je onako, nije loše. Nadam se da ste dobro, zato što zavadite su stolice, zato što sada ide jedan od boljih klipova za danas. Uglavnom, danas vidjet ću da ću raditi double upload, uglavnom gledali ste klip u 1.15 je izašao, tako ne znam da li ću sad ubaciti ovaj klip negdje oko 5 sati ili ću sačekati tek sutra, tako da gledate utorak. Tako da, nebitno je sad kad ćete gledati ovaj video. Hajmo da probamo 100 lajkova na ovom videu, znači like goal za ovaj video je 100 lajkova, želim da svi sad dojete dole da razvalite taj like i hajmo da pređemo preko tih 100 lajkova. Obvezno lupite subscribe, followujte me na Instagramu, upisan sam kao Luka Maksimović, imate sad na ekranu. I da, kad se sve to uradili, možemo da krenemo na video. Uglavnom, postavio sam status na Facebook kako mi trebaju liste za Fortnite, zašto sam našao ono kao neki checker i onda može da checkira sve i mogu da vidim da će dobiti neki Fortnite account dobar. Tako da, javio mi se neki lik i napisao je, ja imam listu Fortnite accounta, ja sam napisao ozbiljno, kaže da, 2k lista. Ja sam, brate, bio previše zbunjen kad mi je rekao 2k lista. Ja, what the fuck, šta je 2k lista, znam da je 2k 2000, ali 2k lista baš nisam bio siguran. Ja ga pitam odmah kao šta je 2k, jer nisam bio naravno siguran. On kaže nebitno, ali dobro, može dosta accountova da se dobije. Ja mu napišem ajdaj, jer nemam šta da izgubim, a i bukvalno trebali su mi ti accounti. I uglavnom oni pošli 2klista.txt, nam da je u notepadu. Ja skinem, kad ono, ja otvorim, imam šta da vidim. Ja imam fucking šta da vidim. Kaže, uzao sam ti IP u notepadu, pogledajte ovo ljudi. Znači, uzao mi je IP lik preko notepada. Ja mu napišem, alo bre krnačo, šta misliš da si super? Kaže on, ha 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 ha, IP ti je 193.23.3. Pa neću ti govorim dalje. Ja mu napišem, ne zanima, imam da ti prijavim. I on kaže, ajde nek ti je sa srećom. On meni, ajde negdje sa srećom, evo moj dečko. I ja napišem epic radniku, opet se javljam, lik mi uzao IP preko notepada, molio bi ako možete da se sredi to. Kaže on, nije moguće uzeti IP preko notepada. Alo bre majmuni, pa su mi sad uzeli IP preko notepada i ti meni kaže da nije moguće. Pa nisam ja glup. Ja mu kažem, da jeste uzeli su mi, lik mi je poslao moj IP, nije za sprdnju brate. Kaže, slušaj, nemoj samo da se žališ za svaku sitnicu, ovo je isključivo za banove. Za banove isključivo, a? E pa, nemoj da si takav majmune. Kaže, ja njemu, alo, ajde odmah da si reši ovo jer me ne zanima. Kaže, gospodine, smiriti se, ja ga pitam, šta bre da si smiri, malo, kako da se smirim, kontaš? Kaže, više vam nismo na usluzi, krmača mi nije više na usluzi. Pa, brate, mene više ne zanima to što mi nije na usluzi, znači samo možeš da ideš u trilepe. Pip, ne želim da posujem. Tako da, eto, ljudi, toliko sam se sad iznervirao posle ovog videa. Znači sad ću bukvalno da polomim nešto, a vi polomite taj like button dole, ajmo da probamo 100 lajkova kao što sam rekao, triki moj. Tako da eto ljudi, followujte me na Instagramu, danas je drugi dan double upload ili treći, mislim da je treći dan uploadova. Tako da ljudi, jako sam ponosan sa sebe zašto vam uspio da izbacim svaki dan klipove, jej! Tako da ništa ljudi, to bi bilo to, nas živali, ako jeste obvezno lupite like, hajme da probamo 100 lajkova, ako niste, lupite subscribe, followujte me na Instagramu, a mi se vidimo u sljedećem videu i peace out, bye bye!